Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? U ovom videu bavimo se proteinskim praškovima, dakle, najzastupljeniji suplement na svetu. Mnogi ga smatraju čak pravom hranom, smatraju ga namirnicom, pre svega zato što je toliko dugo tu, drugo zato što je nauka već odavno zaključila da je on jako bezbedan i učinkovit kad je u pitanju sinteza proteina, prevencija razgradnje mišića i neke druge zdravstvene kategorije, a i znate i sami da mnogi misle da ono, ako ne popiju mericu proteina posle treninga, mogu da bace taj trening u đubre. Tako da ćemo u ovom videu da pričamo pre svega o tome kako izabrati što bolji proteinski prašak za sebe, kad, kako i koliko ga piti, i za kraj pričat ćemo još nekim forama koje suplementske kompanije koriste da u tu kutiju stave što više toga, a prodaju vam kao neki najveći kvalitet zarade što više, što je u suštini suština njihovog postojanja, jel tako? I da, ovu priču zasnivamo samo na nauci. Neka lična iskustva kad je u pitanju proteinski prašak mogu da se zasnivaju na tome kako se razmuti, kako ti padne na stomak, ali sve ostalo može da nam kaže nauka i jako smo srećni što živimo u vreme takve dostupnosti informacija. Zamislite samo u komunističkoj državi kako je to izgledalo, država proizvodi to, država radi marketing, država ti ne da uzmeš druge informacije i kao samo ti prodaje. Danas živimo u divnom vremenu što se toga tiče, sve informacije su dostupne, sva istraživanja, tako da baziramo se na nauci. I pre svega jedno činjenično stanje, proteinski prašak je jako jeftin, jako lagan način da u sebe unesemo dobru količinu kvalitetnih aminokiselina, ali osim toga što unesemo, mi to treba da iskoristimo, a to zavisi baš od nas. Svako od nas se razlikuje po tome šta može da preradi, šta može da iskoristi, a razlikuje se i u samom prašku. Dakle, prašak pre svega treba da bude surutka i to izolat surutke da bi mi sebi osigurali da smo uradili sve što je do nas. Druga varijanta je koncentrat surutke, niže kvalitetna, malo lošija za apsorpciju, ali opet ok varijanta, a na tržištu su često prisutne i kombinacije izolata i koncentrata surutke, i tu smo jedino preskočili vegane koji moraju da biraju biljne proteine i oni isto treba da izaberu pre svega izolat, a ukoliko im izolat ne prija na stomak, onda treba da koriste fermentisani proizvod. Kada je u pitanju sada iskoristivost svega toga, rekli smo da je izolat surutke i još te surutka mnogo bolja od biljnih izvora proteina, ali istraživanja kažu da vegani mogu da nadoknade, ajde da kažem, taj zaostatak u odnosu na protein surutke, time što će uneti malo više, malo veću količinu i time što će iskombinovati dva ili tri izvora tog proteinskog praška, zato što će onda dobiti onaj puni aminokiselinski sastav, pogotovo kad su u pitanju esencijalne aminokiseline. Znači, nije poenta samo uneti što više praška u sebe. Mene često ljudi pitaju da li je dobar ovo ili onaj protein, a ja vidim da je to u suštini najjeftinija varijanta. Ali kad pogledate u odnosu na neko kvalitetno meso ili mlečne proizvode ili bilo šta drugo, protein je toliko jeftina opcija i još onda uzimaš najjeftiniji prašak za sebe, verovatno da postoji neki problem u vezi toga. Kad pričamo o tome da ne treba ubaciti što više praška u sebe, nego da treba što više tog praška iskoristiti i imati prave aminokiseline u sebi, ja mislim da je ta razlika u ceni od jedno 20-30% mizerna i da treba gledati da se doda koji dinar za tu kantu što kvalitetnijeg praška, zato što na taj način imaš sve šanse da iskoristiš mnogo više u odnosu na desetostruku količinu bilo kog praška. Razmislite malo o tome i naravno onda formirajte svoje mišljenje, mislite svojom glavom, ne mogu svi sebi sve što bi želeli da priušte, ali ovdje je stvar prilično jasna. A sa druge strane, postoje i razni marketinški trikovi koje te fabrike velike suplemenata koriste i u te praškove dodaju sve i svašta. I evo jednog primjera, kada dodim kreatin, na primjer u proteinski prašak, mi kažemo u super, ovo će taman da mi zadovolji dnevne potrebe za kreatinom, ali ukoliko ste gledali ovaj video, znate da se kreatin u suštini sastoji iz tri aminokiseline, tako da kada onda taj ceo prašak proteinski ode na analizu, taj kreatin hoće važiti kao aminokiselina, hoće važiti kao proteinski prašak, ali to nije ono što je maksimalno iskoristivo za nas u tom smislu, a nije ni neka baš opcija kada je kreatin u pitanju, tako da eto, to je jedan način da oni krljnu tu 10, 20, 30% kreatina, na taj način da piše da je to protein jer jesu aminokiseline i da oni zarade više. Kreatin je dosta jeftiniji nego izolat pa i koncentrat surutke. I naravno tu postoje još neke razno razne fore jer
te sve fabrike moraju da imaju svoju paletu proizvoda i, na primjer, kazein ima svoju svrhu. Kazein je u odnosu na taj whey protein surutka postepenijeg otpuštanja u krv, tako da ga bodybuilderi koriste pred spavanje kako bi pojačali sintezu proteina u toku noći, ali novija istraživanja dokazuju da to i nije baš tako i da taj tajming unosa proteina nije toliko bitan ukoliko je on manje više dobro raspoređen u toku dana. Tako da, eto, ja bih rekao da taj sporiji protein, kazein koji je niže kvaliteta, treba zameniti opet ovim izolatom surutke, a kako možemo da usporimo to apsorbovanje u naše telo, možemo da dodamo neke masti i na taj način opet imamo nešto kvalitetno ukoliko smo unijeli kvalitetne masti. Još jedan dobar primjer je gejner. Gejneri su u suštini napravljeni za podizanje kilaže, za što bržu izgradnju mišića i njih karakteriše po pravilu niskokvalitetan protein, niskokvalitetni ugljeni hidrati, niskokvalitetne masti, nešto kreatina i još neke stvari, i to sve spakovano zajedno daju vam jednu špaklu onako da natovarite to u sebe. Po pravilu je jako teško za stomak i onda kada pričamo i o kazeinu i o gejneru, to su vjerojatno najbolji suplementi za gasove koje sam ja, a ja da kažemo moja okolina, probali. Tako da, eto, ja mislim da treba misliti svojom glavom i da ove dve stvari baš treba zameniti pre svega pravom hranom, zato što je iskoristivost aminokiselina koje su u lancima ili peptidima, kao što je slučaj u pravoj hrani, mnogo veća nego solo aminokiselina koju unesemo preko praška. Dakle, pre svega dajte prednost celoj hrani, a onda ako to ne možete, suplementirajte se izolatom surutke ili što kvalitetnijim koncentratom ili kombinacijom i po potrebi dodajte ugljene hidrate i masti da napravite sebi gejner, dodajte kreatin, odgledajte klip i ako vam treba da usporite to, da usporite apsorpciju, uzmite protein sa mlekom, dodajte neke masti i dobili ste ono što treba. A ona priča, znate, ono, kao nisam popio protein posle treninga, prošlo mi je pola sata, anabolic window mi je prošao. Znate šta je to u suštini? Prošlost. Dakle, dokazano je da nije toliko bitno kada si uneo taj protein posle treninga i da uopšte ne moraš da razmišljaš 2-3 sata o tome ukoliko su ti obroci prije tog treninga bili bogati proteinima. Jedina situacija kada treba da trčiš na proteinski šejk ili neki drugi izvor proteina posle treninga je kada treniraš na prazan stomak. To bi moglo da dovede do malog katabolizma, tako da ukoliko je unos proteina dobro raspoređen u toku dana, nemate o čemu da brinete, već samo da prioritizujete pravu hranu i da se suplementirate sa potrebom i visokim kvalitetom da bi to uopšte imalo smisla. A još kada može da se pije protein? U toku celog dana, a tako, možete da uzmete proteinski prašaj, da ga dodate nekoj ovsenoj kaši, možete da popijete šejk onako da samo dodate tom obroku neku količinu proteina, možete popodne, pre treninga, posle treninga, dakle, to je manje više svejedno, čak i više ima učinkovitosti kad popijete protein pre treninga, pa su te aminokiseline već dostupne u vama, to može da bude i pred spavanje, rekli smo, i tako dalje. Dakle, ne postoji neko idealno vreme kad se pije protein, već ga samo treba piti sa potrebom. A koliko treba piti proteina? Sva istraživanja kažu da je 20-25 grama proteina odjednom idealno da pojača sintezu. I sada rekli smo, kad pričamo o onim veganskim proteinima, rekli smo da treba da ih bude nešto više i da ne bude da nisam spomenuo, jedna studija iz 2016. je uspela, ne znam kako i na kolikom uzorku, da dokaže da je sa još malo pojačanim unosom, recimo 40 grama whey proteina ili tako nešto, malo pojačana sinteza proteina, ali opet vam kažem, to dosta zavisi od vas, dosta zavisi od tog praška. Ja mislim da to nisu stvari kojima treba da se opterećujete, nego jednostavno da idete ono prioriteti, pa tek onda uzimam i prašak da mi bude još bolje. A kad pričamo o proteinima, to smo već pričali mnogo puta ranije, nauka kaže 1,6 do 2,2 grama proteina po kilogramu težine je idealan unos za neke aktivne ljude i ova gornja granica služi za one koji žele da očuvaju mišiće u periodu mršavljenja ili da grade što više mišića ili su neverovatno aktivni pa žele da rade i na oporavku na taj način, i to su stvari kojih se treba držati i to je nešto što je najvažnije da znamo u svemu ovome. I sad smo stigli do onog dela koji sam vam obećao na početku videa, a to je da napravimo mali giveaway. Dakle, ovo su suplementi koji su po meni kod nas na tržištu trenutno u Srbiji najkvalitetniji. Ovo nije neka saradnja za koju sam ja ne znam kako plaćen, nego sam jednostavno ja kod
kontaktirao momke za koje mislim da su uvezli najbolje suplemente trenutno koji postoje na tržištu. Dakle, u pitanju je Dorian Yates Nutrition, DY Nutrition, i u ovom prilikom delimo 3 kante izolata surutke i 3 kantice BCAA aminokiselina razgranatog lanca, tako da eto, 3 čoveka osim znanja iz ovog videa dobijaju suplementaciju za sljedeći period. Dakle, rekli smo izolat surutke i BCAA. Probao sam ih, gotivni su, da znate. Na mom posljednjem postu na Instagramu imate instrukcije kako da učestvujete u ovom giveawayu. Izvinjavam se svima koji nemaju Instagram, ali poenta nam je ipak ovog puta na Instagramu. Mada je moja ideja da u nastavku, pošto sam se udružio sa dosta ovako nekih kompanijica, da pravim stalno giveaway na YouTube-u, tako da eto, samo YouTube publika, strpite se, bit će giveaway-eva i za vas. To ne nekih u cilju da ja imam što više pratilaca ili da nešto zaradim, nego baš da vi dobijete. Da bi učestvovali u ovom giveaway-u, treba na mom posljednjem postu na Instagramu koji izlazi u istom trenutku kad i ovaj video, treba da tagujete 2 prijatelja i da zapratite DY Nutrition Srbija, tako da trk na Instagram da osvojite sebi suplementaciju. I stvarno, ono što ja u ovoj kompaniji mislim jeste da je trenutno najkvalitetnija kod nas na tržištu, u ovom izolatu da je najkvalitetniji kod nas na tržištu, proizvodi se u Engleskoj, lepi se hologram na svaku kutiju, sve je nekako kako treba urađeno u vezi te priče, a i ono, sama tehnologija je za ove kompanije na visokom nivou, tako da eto, to su razlozi zašto sam se ja na neki način priklonio ovome. Nije u pitanju neka ludačka zarada, nego je u pitanju pre svega usmerenje ka nekom najvećem mogućem dostupnom kvalitetu. To je to, drugari, hvala što ste bili uz mene u ovom videu, trk na Instagram, a ja vas pozdravljam i vidimo se ovih dana, ćao!